udarao sam u vrata onome Pitbullu, onom što je ubio Nikolu Bojovića, mnogo dobrog dečka. Taj smrad je došao tu u kec, ja sam bio u osmicu, ja sam pred policajcima hteo da razvalim vrata, da ga udavim tamo što je ubio jednog dečka koji veze nije imao u životu, što je bio samo brat Luke Bojovića. Častan pošten momak. Eto, ja sam lupo tamo u ta vrata, ovo ono, bila je ta frka uveče, on, šta ovo, šta ono, isto bio jedan iskompleksirani plavi. Ovaj komandir, njega sam nekako čekao na penal, pošto kao šatro bilduje i ovo. I ovaj, njega sam hteo da isprovociram, da mu kažem, ajde brate, aj ti jednu sobu da uđemo i malo da okrećim plafon s tobom. Ali svi su oni, kad dođe do toga da ja pobesnim i da dođem u crveno, bolje da spuste loptu, jer znaju da ja idem ovaj da, do kraja, da ja neću rade, da idem, da ja neću da stanem nazad, da se vratim nikada, jel? Kad me dovedu